Gospodin Nebojša Čović, predsednik košarkaškog kluba Crvena zvezda, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, očekujemo večeras spektakl u areni. Najavljivali smo juče. Duel sa CSKA, bit će puna arena. Ima još karata? Ne znam da će biti puna arena. Prodaja karata ide, ne znam, nemam informaciju. Ja očekujem jedno 10-11 hiljada gledalaca. Kako ove godine igra Crvena zvezda u Euroligi? Ima neki nepredviđeni porazi, dobra igra, onda ti si juče rekao da neće publika da smenjuje trenera. Čemu se radi? Ne, ja sam rekao ulica. Ulica. Pa Crvena zvezda igra onako kako smo najavili. Mi smo ušli u jedan novi ciklus. Završili smo jedan ciklus od 4 godine koji je bio dosta uspešan i ne možete svake godine da budete takvi da sve pobeđujete. Na kraju krajeva nismo ni u prošlom ciklusu sve pobeđivali. To je podmlađena ekipa, 11 novih igrača, kompletan novi stručni štab. Prema tome, idemo na novi ciklus od 4 godine i ekipa polako raste. Pobedila je u Beogradu u Barcelonu, pobedila je Makabi, ni u jednoj od tih 6 utakmica koliko smo odigrali Evrolige, Crvena zvezda se nije obrukala i potrebno je naravno vreme, to su sve mladi ljudi. Ono što je naše opredeljenje ove godine bilo, to je da dovedemo što više naših mlađih igrača. I to smo i uradili i sa Jovanovićem, i sa Jankovićem, od Lazarevićem, Dobrićem, Apićem. To je sve negde pretežno 94. 95. godište. Radičevićem. Tu decu, da i tako nazovem, treba istrpeti i naravno podržati i dati podršku da se ostvare što bolji rezultati. Ja sam možda dekoncentrisan, celu noć sam imao probleme da umirim navijače Reala, koji je izgubio juče 30 razlike od Baskonje, navijače Makabija, koji je izgubio 20 razlike od Efes Pilsena i navijače Himkija, koji su izgubili 28 razlike od Panathinaikosa. Samo u Srbiji je ludilo, razumete? Real uloži 30 miliona evra i izgubi 30 razlike od Baskonje. Dobro, u medijima se to objavi, idemo dalje, radi se dalje. U Srbiji je to nešto neverovatno. Ti si nam probudio prošle godine apetite. Pa jeste, ali nemam ja toliko sokova da vam držim stalno apetite. Ali onda... Nisam taj. Onda imamo i reprezentaciju koja je ostvarila dobar rezultat, iako je otišla desetkovana. I onda smo mislili da ćemo kao prošle godine da skidamo skalpove najjačim ekipama. Pa skinuli smo, evo, Barcelona i Makabiju. Radit ćemo mi naravno radimo dalje. Evo, večera Zolovski... Dolazi CSKA za koji ni ne mogu da kažem koliki je budžet, on je neograničen. Ali iskreno da govorimo, to su neravnopravni uslovi. Naprimer, jedan prost primer, CSKA je sinoć završio svoj trening u Moskvi. Nakon završetka treninga spakovali su se u svoj privatni avion ili čarter, već ne znam čiji je, verovatno državni projekat. Čuj, oni su državni projekat, kako smo mi državni projekat. To je pravi državni projekat. Makabi je pravi državni projekat. Doputovali sinoć, lepo večerali, odspavali, jutro si idu na laki šuterski trening, večera se odigraju ponovo u svoj avion, idu nas. A mi? Kako to? A mi kad idemo, mi putujemo, vežbamo, treniramo. Je vežbate u avionu? Radimo u avionu, radimo na aerodromima, intenzivno stolice smo na aerodromima usavršili. Upacujete u kantu za otpatke. Tako je, eto, to je jedan deo ravnopravnosti. Drugi deo je ogromna finansijska sredstva koja imaju i CSKA, mislim, svi klubovi. Svih 16 klubova se sprema da napravi što je moguće bolji rezultat u Euroligi. Čekaj, tamo u tim klubima svaki igrač je vredi kao cela Crvena zvezda. Pa ne mogu da kažem baš da je svaki, ali... Ova petorka prvo. Pa to su igrači preko 1 milion evra godišnjih ugovora. Šved, na primjer, iz Hinkija, on ima godišnji ugovor oko 3,5 miliona evra. Koliko je... To je veće od našeg budžeta. Od našeg celog prvog tima. Mislim, Srbija sa ovim konceptom mora da bude opredeljena na strategiju da razvija svoje igrače, da razvija svoje potencijale. Mislim da će tržište igrača biti sve manje. Koliko znam, i Koreja je, na primjer, otvorila svoje tržište, ona je bila zatvorena.
Naime, imali su ograničenje do visinski, do 190 si mogu da dovedeš ili 198. Čekaj, ne mogu dvometraši, ne? Ne. Do 190. Sad su to otvorili, to je novih, barem 24 igrača od iduće sezone. Mi ne možemo tu da pariramo sa ciframa, jer to su ugovori, oni imaju pare kao i Kinezi, oni mogu da ponude ugovore 300, 400, 500 hiljada evra. Mi tu taj prostor nemamo i mislim da se sasvim dobro nosimo. Ovo je tek početak, sad ja da objašnjavam da li će biti ovakvi ili onakvi rezultati. Pre nego što je počela Euroliga, ovi botovi ili skotovi, kako ih ja zovem, oni su dali komentare da Zvezda neće imati nijednu pobedu. Mi već ispunili. Znači, više ne možemo da razočaramo. Dve smo napravili. Ali i prošle godine kad ste kretali, i tad su ljudi bili srećni, samo makar nekoga da pobedimo. Prošle godine su nam prognozirali 4 pobede. Imali smo 16. I za dlaku nam je falilo da uđemo u 8. 16 pobjeda? 16 od 30 utakmica, 16 smo pobedili, 14 smo izgubili. Imamo gledalca na vezi. I bili smo 9. Dobro jutro, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Želim da vas pozdravim sve troje, naravno, voditelje i gospodina Čovića. Hvala. Ja kao zvezdaš pozdravljam Čovića i zahvaljujem se na uspjehu. Ovo je naravno Crvene zvezde i njegovom. Mi navijači imamo podršku, imamo, kako bih rekao, zahvalnost i ne mogu da se sjetim termina. Želimo da Čović nastavi tako sa Zvezdom. Da pobjeđujemo, naravno, sportski koga možemo. Izvinjavam se, malo sam kao zvezdaš uzbuđen. Pozdravljam svi vas. Svi zvezdaši su uzbuđeni oči u takvim. Hvala. Hvala, hvala na ovoj podršci. Naravno, nastavit ćemo da radimo. Nema tu... Ne, ljudi nisu svesni šta znači pobjeda u Euroligi. Koliko je potrebno truda da bi se to ostvarilo? Pa ovo nije Euroliga od pre, ne znam, 5-6 godina kad se to igralo u grupama. Drugo, ovo je potpuno novi format. Znači, igra se Liga sistem, to je 30 utakmica u toku sezone. Mi, evo, ove nedelje ćemo odigrati dve utakmice. Danas igramo sa CSKA u Beogradu. U petak igramo sa Olimpijakosom u Atini. A u ponedeljak smo u Zadru, igramo sa Zadrom. To su neverovatni napori sa tim transferima i putovanjima. Vi faktički skraćujete prostor da dolazite do toga da ne možete da trenirate. Zvezda ima mladu ekipu, svaka mlada ekipa mora da radi i mora puno da trenira. Tako da će biti promenljive forme ove sezone, bit će gore-dole. Da se pobeđuje stalno, bilo bi dosadno, kao što bi bilo dosadno i da se gubi. Ali se stalno pravi se stalno atmosfera i ambijent nekakve negative. Znaš, protiv Bamberga nama dođe, protiv Makabije nama dođe oko 9000 ljudi. Kao slaba poseta, loša poseta, mi treću posetu u kolu. Od svih klubova? Od svih klubova. Uporedimo sa prošlom sezonom, vidimo da je tu negde. Protiv Bamberga bude 6-7 hiljada ljudi. Naša nesreća ili sreća je arena koja ima kapacitet od 19 hiljada mesta. Kad dođe 6-7 hiljada ljudi, to izgleda malo, jel? Ali uporedimo sa prošlom godinom, vidimo da je prošle godine protiv Bamberga, kad smo igrali u Pioniru, prodato 2200 karata. Dnevnih. A ove godine je prodato 2500 ili 3, negde oko 3, s obzirom da imamo sezonskih karata negde oko 3500. Koji je rekord bio posete u areni? Rekord posete je bio oko 25.000. To je predimenzionisano. Arena je dimenzionisana na nekih 19.500 gledalaca. Znači, pri tome imate u ovoj godini i dobre rezultate fudbala. Navijači su dugo godina čekali dobar rezultat fudbala. Tako da i preklapaju se neke utakmice. Dugo smo bili van svetskog prvenstva, dugo smo i Zvezda i Partizan bili van. I onda to kreće kao mistifikacija, kao dajte ovo, dajte. Onda gledam te komentare raznoraznih likova na tim društvenim mrežama. Prvo, to je kukavički. Ako imaš neki problem, dođi u klub pa kaži ili daj nekakav predlog. Svi bi da budu treneri, svi bi da budu skauti, svi to sve dobro znaju, svi to dobro poznaju. Pošto mi imamo sistem da utvrdimo ko su, kada utvrdimo ko su, onda dođemo... Ko su ti ljudi koji pišu? Iskompleksirani. Naravno, ne svi. I ogroman broj iskompleksaša koji nisu radili ni fizičko. A bi vodili Zvezdu, a i igrali. Pa ja bih ih odmah pustio. Ali neka se demistifikuju, neka izađu.
Ima imate nekog idiota tu sa Ceraka koji stalno nešto piše, onda kad smo ga proverili, videli smo da je on probao da igra u FNP-u kao klinac, pa nije uspeo, pa je zbog toga ljud, pa svoje komplekse sad leči i udri po nama. Po meni nije problem kod tih koji to pišu. Naravno, mi imamo vrlo interesantnu mentalnu strukturu nacije, jel? Ali je problem oni koji puštaju takve komentare. I imate pojedine centre gde se vrši stalno trovanje po sistemu Abrova. Znači, Zvezda vodi računa da u svom menadžmentu i sportskom i ovom poslovnom nema varijantu ljudi koji vode klub kafanskom pričom. Vi imate tu ulicu, ajde naučno popularnu, Strahinjića Bana ili ulica Nojeva. Tamo ja stanujem, nemoj mene. Ti si u ulici Nojeva? U Silikonskoj dolini. Više vas se sviđa tako. Ona je više puta menjala. Tu sad imaš jednu anegdotu. Kada ovako sedne jedan menadžer frizer, sedne jedan skorašnji mladoženja, pomalo neobičnog naglaska, slede neki laki i tu se uvek pojavi neki trener bez aranžmana i onda kreću jutarnje do dnevne varijante analiziranja, pakovanja, pravljenja afera, puštanja tih afera u javnost. Ne znam, sad Čović je gotov, neće ga podržati Vučić, se napada ga ovaj, ne daju mu ovi pare, ne daju mu oni pare. Onda se na to dodaju one već ustaljene teme vezane za ubistvo premijera, pa sam ja Ćoki, pa sam onda čuveni kriminalac koji je pokrao celo Kosovo i tako dalje. I gotovi je. I bit će u zatvoru i tako dalje. Da ti prenesem. Prepoznaće se ovi. Za vikend na Kosovu. Jako lepo govore o tebi. Ovo nam je napravio Čović. Čović nas je branio. Obišli smo sve. Nema mesta gde ja nisam bio na Kosovu i Metohiji dok sam radio taj posao. I nema mesta gde nešto nisam uradio. A onda dođete do situacije da treba se pravdate pred nadležnim državnim organima, a ja verujem da ćemo imati emisije na tu temu, da se pravdate ljudima koji su klasični banditi i kriminalci. I još funkcionišu u sred Beograda, tu je Bask, pa ima tu povezanost i sa raznim profesorima sa Grenobla i tako dalje. Ali verujem da ćemo o tome imati posebne emisije. Za sad imamo gledalce na vezi, dobro jutro. Ali to se sve koristi, znate, za diskreditaciju, za rušenje nekakvog rada. Nije nikakav problem, hoćete vi da radite u Zvezdi. Pa dođite sutra raditi. Ja sam partizanovac, ne mogu. Pa dobro, niko nije savršen. Niko nije savršen. Dobro jutro. Nije niko jutro partizanovac. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Poštovanje i vama i vašem gostu, kao i voditeljki koja je igrom nesretnih okolnosti navijačica Partizana. Ja, dobro, dobro. Stoički podnosim ove kritike. U suštini pravo stanje srpskog društva, jer su dve trećine ovog društva zvezdaši na sreću svih Srba, jer je to pravo srpsko društvo, zato što je jugoslovensko sportsko društvo, kao što i sam naziv kaže Partizan, još uvek jugoslovensko, a mi smo ipak srpsko društvo. Hvala Bogu, više nismo jugoslovensko, kao i naš voljeni klub Crvena zvezda. I želim da pozdravim pre svega profesora Nebojšu Čovića, koji je bio meni asistent, jer sam ja diplomirani mašinski inženjer i tačno je da je i tad radio velike stvari. I hvala mu na svemu i na obrazovanju i na ostalim uspesima u mom voljenom klubu. A i ranije kao gradonačelnik je činio velike stvari za ovaj grad. Mislim da on ne treba nikome da se pravda, njegove rezultati govore u prilog tome i definitivno možemo samo da budemo zahvalni što postoje takvi ljudi kao što je Nebojša Čović i kao što postoji isto jedan veliki Srbin, a to je, bit će večeras na utakmici, naš veliki Novak Đoković, koji je naravno sasvim razumljivo opet zvezdaš, i hvala i njemu na svemu što je učinio za ovaj srpski narod. Ja sam samo želao da vas pozdravim i da vam dam podršku da vi ne morate puno da obraćate pažnju na one sitne duše koje bi da umanje veličinu vašeg rada i uspeha zvezde koje ste postigli ničega posljednjih godina. I rekao vam hvala još jednom, gospođici ili gospođi Irini, želim da ipak malo shvati da
je... Hvatila sam ja sa tri godine da je Partizan, Partizan, ne morate brinuti za mene, hvala. Hvala kolegi na ovim poklonim rečima, ali on ima toliko... Vidi se šta je inženjer, kod njega se zna šta je. Toliko me nakvalio, ću popiti sad jedno 15 dana neku naslovicu ovdje u ovim medijima. Čekaj, da me delju. Što bi rekao Mari, samo mene hvalite. Pa strašno, ali hvala stvarno. Doći Novak Đoković večeras, jel? Da, Novak se najavio, Novak nam jako puno znači, uvek kad je sa nama... Imamo pravi ugođaj. Sa Novakom Đokoviću publici vi niste ni izgubili. Ja ne znam da ste izgubili nešto. Pa mislim da nismo. Ali nema veze. Kad sjedite u Novak Đokoviću? Mariću. Pa to je sramota izgubiti. Ja stvarno moram da kažem, prvo, ja ne volim da gubim. Vidi. Pa čekaj, tebe, ti si toliki nerčin. Ne volim da gubim ni karte, ni šak, ne možem ni domine. Ne volim ništa. I sad, znaš, kad Zvezda izgubi, znam, navijači se sekiraju. Pa meni... Dođe da pukne. Ili da neku drugu terminologiju upotrebimo. Ali šta da radimo? Idemo dalje. Mi moramo da obezbedimo da i ekipa i stručni štab, kada pobedi, brzo završavamo stvari, izlazimo iz utakmice. Isto tako i kad se izgubi. Tu ide konac traci. Ljudi, mi treba da odigramo 90 utakmica. A ovdje je stalno sa svih strana nekakvo udaranje, podmetanje, priča oko tih financija. Mi uopšte ni jednog trenutka nikada nismo ništa krili. I ja stvarno žalim, evo vi ste Partizanka ili navijač. Mlada Partizanka. Jeste. Ja stvarno žalim što Zvezda i Partizan ne sednu. Ja nemam nikakav problem da svi naši ugovori budu na našem sajtu. Da sve da bude transparentno. Ali da se Zvezda i Partizan, ne samo u košarci, generalno dogovore oko pristupa i sistema finansiranja vrhunskog sporta, ima jako puno razloga, ja ne kažem da država malo izdvaja, naravno uvijek ću da budem nezadovoljan. I to je tako normalno. Ali ima jako puno razloga da se u vrhunski sport Srbije uloži, jer fantastični su rezultati. Imamo fantastično nadarene ljude, naročito za sportove sa loptom. Ne mislim ni da omalovažavam i ove individualne. I tu postoji prosto. Ovo stalno trvenje i svađanje koje se pripisuje ovima ili onima, ničemu dobro ne donosi. Ali već kao prava Partizan, kada vam poželim sreću i uspeh večeras, a ne kao neki zvezdaši kada Partizan igra protiv nekoga, oni samo žele da Partizan izgubi. To nije dobro, to nije... Ja nemam taj problem, pravda. Kažem, proveo sam 8 godina u Partizanu, igrao sam za Partizan kao pionir, pionirsku, kadetsku i juniorsku selekciju. Nisam nikada navio za Partizan, bio sam uvek opredeljen prema Zvezdi. Čekam si igrao za Partizan, a navio za Zvezdi. Pa kao mali. Pa klasičan zvezdin karakter. Karakter zvezdinih navijača. Nikad to nije bilo, pa nije to karakter. Šalim se. Inače, kad bi krenuli u karakter Partizana, ja moram da kažem da je Partizan degenerisan. Kako? Od 93. godine. Evo, iskreno kažem. I to znam i mogu da vam dam i... Pa zato što su to političari uradili. Da ne pominjem, ajde, laka mu zemlja, Mirka Marjanovića, koji je imao takvu neku koncepciju da od Partizana napravi nešto što ne sme da izgubi. U svim sportovima. I to nije sporno. Ali je koncept bio pogrešan u smislu da je tako postavljen da ne postoji Zvezda. A to baš i ne može. A zar ne rekoste vi malo pre za sebe da ne volite da gubiti, da ne znate da izgubite? Pa jedno je gubiti i ne gubiti, a drugo je, ja kao čovek koji vodi košarkaški klub Crvena Zvezda nemam ni na kraj pameti pomisao da ne postoji Partizan, košarkaški klub. Ja znam da... Evo, prošle godine si pustio jednu utakmicu da i oni pobede. Ja te pitam zašto si pustio, pa kaže... Humanitarni razlog, ja sam humanitarni. Ne, ovo se uvuklo, verujte mi, i onda je to nadograđeno, da opet ne pominjem imena. Mislim da mi u Zvezdi nemamo takva opterećenja. Ja i barem nemam. Ja... sam za sportsko nadmetanje. Naravno, uvek ćemo želiti da pobedimo. Ako je neko bolji od nas, nek nas pobedi. Ali ne ako je bolji tako što će gepekovati sudije, što će ih bambusati bezbol palicama, što će naručivati telefonom delegate sudija, delegiranje sudija i tako dalje. Ne da je bilo, nego to rađeno, permanentno. To Zvezda nikad neće raditi. Zvezda nije gepekova ni jednog sudiju. Ni u kakvom sportu, je tako? Ja da znam, nije. Ja za takav slučaj ne. Pustit ću vas danas da pričate sve što vam je na srcu i duši. Zbog večerašnje utakmice vidim da imate trebalo, ste uzbuđeni obojica. Nećemo mi da polemišemo oko toga. Vidim ja da ste vi blagonakloni prema nama, ali već ste u
pristojnim godinama da bi menjali svoju koncepciju sportskog opredeljenja. I to razumem i potrebni ste. A ne, pa vi ste... Ove partizane potrebne, nama ne smetaju. Boško Đurovski bio prvi koji je to rekao. Dođi na utakmicu, kažem, ne želim, ja ne vem za partizane. Pa dobro, kakve veze ima, dođi. Vi ste sad drugi... U Vareni je dobro došla, je tako ne može? Pa naravno, kako da ne. A da Slovance Škorpionse. Da, ti nam trebaš protiv CSKA, Irina. A uvek vama partizanovci treba. Znate šta je učinjeno Zvezdi? Pa Zvezda 2011. godine skoro da nije postojao. To je nedopustivo, razumete? Nedopustivo je da vi zabranite da Zvezda ima bilo kog sponzora. 2010. 2011. godine Zvezda nije imala ni jednog sponzora. Kada su pojedinci iz sadašnje uprave Zvezde išli kod pojedinaca, koji su bili znameniti pojedinci u tom trenutku u državi, oni su im rekli, ne možete dobiti. Pa zašto? Pa zato što ste Zvezda. To je rađeno u ovoj zemlji. A sad je bila priča oko aparthejda. Pogledajte koliko Partizan ima sad mogućnosti i para. Mi razmišljamo da promenimo propozicije, da odemo u duge dresove da bi vi, Partizani, mogli da okačite sve ove. Ali da ne pričamo mi o Partizanu. A vi uvijek pričate samo o Partizanu. I gledalac, malo pre, opet sam ja, i gledalac koji se javi više priča o meni, Partizanu, nego o Zvezdu. Zameni tezu. Gledalac i vi, i Marić. Ali dođite ipak. Nije, Marić je Zvezdač od kad ga znam. Istina. Iskren. Pa, apsolutno, iskren. Još samo da mi pomogne da našeg druga Bogija privedemo u budvanskom razgovoru. Vidim, Bogi bi mogao se otvori iz jednog centra. Pa mogo bi. Mogu bi da dovede nekog. Pa ne, otvori se za centra. Fali nam jedan centar, jedna petica. Falina. Bogi ima taman toliki prostor, on može da finansira teže varijante. Tako je, tako je. Hvala i srećno večeras. Hvala. Dođite na utakmicu.